4. maj 2019. godine. Evo Suboba Mare u parenju. To je jedan par. I evo ga drugi. Pogledajte, dva para. Vidite kako to izgleda. Slatke male bubice u parenju. Evo su i ove ovde. A imamo i ove. A imamo i ove. Ovo je čuvena Buba Mara sa dve tačke. Pogledajte, ima samo dve tačke. Ona je crna, a ima dve crvene tačke. A pari se sa crvenom Buba Marom. Beže od kamere. Znači, neverovatno, imamo crnu Buba Maru sa dve crvene tačke koja se pari sa crvenom. Ovdje imamo jednu usamljenu naranđastu sa sitnim crnim tačkama. Njoj su se tačke obrisale, pola, da li od starosti ili od bolesti. A ove su u potpunom zanosu. U ljubavnom zanosu. I ove ovde takođe. Slave ljubav. Pogledajte kako izgleda kad se ljubav u prirodi manifestuje preko sitnih životinjica. Ovo je ova ovde bičica sa ovim lepim žutim cvetićima. Izrazito privlači Buba Mare. Ima i biljnih vaši.